A sada je vreme... Za šta je vreme sad? Za šta je vreme, Aco? Pa kako za šta? Pa sada je vreme za možda čak i najzanimljiviji segment danas, a to je... A to su vesti iz show biznisa. Kolega Goran Todorović danas sa nama. Gorane, šta ima u svetu show biznisa? Pa šta sve nema. Bolje me pita šta se nije desilo, pre ću ti odgovoriti nego šta se desilo. Ko je naš današnji gost? Pa evo ja... Ja bih prvo iskoristio priliku da najavim mog gosta, pa ću ga onda tek i predstaviti. Kao i da sada ste imali priliku da pratite u toku nedelje sve aktuelne dešavanja i tačnije teme koje imamo u okviru show biznisa, danas ćemo komentarisati upravo sve ono što se desilo u nedelji iza nas. Sa kim bolje komentarisati nego sa kolegom, ali i prijateljem Nedeljko Kiš iz Alo dnevnih novina. Tačno, Gore, hvala ti puno na pozivu, hvala i vama. Dobrodošao. Da čujete svoje pikanterije koje su se desile u protekloj nedelji. Jedva čekamo da čujemo. Verujem da ćete uživati posle ovih napetih situacija, da ćemo imati šta pameti da kažemo kada je estrada u pitanju. Posle ovih teških tema koje smo imali, doći ćete nam onako kao šlag na torti. Ja, Nedeljko, ja moram da ti kažem da sam ja za danas pripremio jedan potpuno drugačiji segment, gdje je trebala da bude jedna naša isto tako koleginica, ali se nešto ispriječilo pa se nije pojavila. Meni je žao što nije tu. Ja sam siguran da bi ti napravili opšti haos ovde u studiju. Ja sam u to isto ubeđen, međutim, eto, nju je bila ispriječena, možda se čak i uplašila. Ja se izvinjam, reprezentacija Srbije je u finalu, poštovani gledalci. Evo, to zaslužuje stvarno aplauz. Bravo, momci, idemo po zlato. Tako je. Ali da se mi vratimo na show biznis, naravno. Da. Evo, ići ćemo samo kratko na kolegijum, jel tako? Da, javljaju nam iz režije, izvinjavam se. Javljaju nam iz režije, pa nastavljamo razgovor sa vama. Samo kratko uključenje. Vest, najnovija vest, najvažnija vest. Svakako u ovom trenutku Srbija je u finalu Mundo Basketa, u finalu svetskog prvenstva u košarci. Mnogi su nam predviđali sigurno ispadanje u grupi, a mi smo eto u finalu. Pobedili smo Kanadu sa 9 razlike. Kanadu koja je bila prvi favorit ili drugi favorit za osvajanje Mundo Basketa. U finale verovatno idemo na Ameriku. Dakle, u drugom polufinalu igraće Amerika i Nemačka. Genijalna, fenomenalna, spektakularna igra naših košarkaša u Maniliju na Filipinima. Svaka čast, neverovatno, neverovatno. Uđite na portal za trenutak, neverovatno kako su odigrali. Bogdanović je bio svakako najbolji, je li tako, se slažemo? Nisu bili dobri, ove timska pobeda. Alal Vera, bravo, svaka čast. Neverovatno, neverovatno. Bogdan Bogdanović je... Nešto kolegu Dudvarskog, on ne može... Dudvarski, kaži, kako je tebi ovo izgledala utakmica? Bogdan za titulu... Dajte kamere na Dudvarskog, Milan Dudvarski. Samo ću jedno da kažem, Bogdan za titulu za majku Srbiju. Šta misliš, kakve su nam šanse u finalu? Kad smo ovako odigrali s Kanađanima, možda bimo i Amerikanci. Bez problema. Čekaj, Novice. Mi smo pobedili Litvance sa nekom velikom razlikom, razbucali ih. 13 razlike, 29 razlike. A Litvanci su pobedili Amerikance. Što logično implicira da ćemo mi pobediti Amerikance? U sportu je to malo drugačije. Uglavnom, Srbija. Hoćemo li, Dudvarski? Kad se igra finale? U nedelju. Finale se igra u nedelju. Dakle, još jednom samo da kažemo, daj mi tačan rezultat, Novice. Koji je tačan rezultat? Poludeo, zaboravio sam. E, sad sam i ja zaboravio. Koji je? 95-70 nešto. Nije važno. 9 razlike. Srbija je pobedila Kanadu u polufinalu Mundo Basketa. 9 razlike. Razbucali smo favorizovane Kanađane. Demantovali smo sve kladionice. Mi smo u finalu Mundo Basketa. Svaka čast igračima. Svaka čast Bogdanu Bogdanoviću. Svaka čast Milutinovu. Svaka čast velikom Kariju Pešiću. I kako bi on rekao, svi za jednoga, jedan za svi. Idemo mi dalje sa infoprogramom. Dakle, Srbija je u finalu Mundo Basketa. Bravo! Srbija!
Evo, kolega je uzbuđen, da, svi se raduju i dalje. Idemo! A mi nastavljamo dalje. Gorane, izvoli. Možemo da nastavimo dalje. Svakako, prva i nezaobilazna tema jeste afera koja trese zadrugu, a to je odnos učesnice Aneli Amhić i njenog bivšeg partnera Asmina Durđić, koji je do skoro bio i verenik Stanije Dobrojević. Nedeljko, ko je tu kome šta? Ova vest je definitivno prodrmala ceo tok ovog realitija. Stiče se utisak kao je to sve nešto namešteno. To sam htjela da te pitam. To je bilo moje prvo pitanje. Definitivno nekako su se tako kockice poklopile. Otkud sad ona odjednom u realitiju? Ko je zapravo ta žena? Postavlja se prvo to pitanje. Zašto baš ona sad u realitiju? Ko je on uopšte? Otkud on sa Stanijom? Da li ona iskoristila to što je ona znala da on sa Stanijom? Pa eto, Bože moj, javila se kome treba se javi, pa došla do realitija. Tu se više ne zna, ali mislim radimo na tome da saznamo, tako da verujem da ćemo u narednih nekoliko dana to uspjeti da odgonetemo tu zagonetu. Evo ja dok sam pripremao ovaj segment, negde kada sam ušao na sve portale mimo Informerovog, ne postoji, recimo, kada idu vesti kao da se nešto između desilo. To se samo pišu iz sekunde u sekund, saznaju se neke nove informacije vezano za njih dvoje. Ne znam da li si pratio Amidži kada je Stanija bila gost i kada je rekla da je ona tu, to je tačno njegovo poznanstvo sa njim i sve to što imaju, to traje od juna, pa je od juna do dana današnja oni su stigli da se vere i da su isplanirali život i svadbu i sve. Jel to može u 2 mjeseca. Pa kad je Stanija u pitanju, sve može. Tako da, Stanija je to osetila možda čak i dobru priliku. On se postavlja kao neki milioner, koliko sam ja uspeo da ispratim sve to. Milioner, ona, hvala Bogu, nije da ne voli pare, voli i tekako pare. Boga pita što je on joj to sve naobećavao. Mislim da je ona tu samo izigrana, a da je zapravo on bio svestan u šta ulazi, šta radi. Verovato i njemu potreba neki marketing, jer da mu nije potreban marketing, on se u ovom slučaju ne bi oglašavao. On je u komunikaciji skoro sa svim redakcijama. To sam i htio da te pitam. Ko tu želi više medijske pažnje? Da li ona koja je ušla u zadrugu ili on koji je sve to otpočeo? Definitivno ona koja je ušla u zadrugu, naravno, ali i on isto koji se sad oglašava. Mislim, on svaki dan daje neke izjave, neke demante, neke potvrde, tako da... Znači, Stanija je ispala žrtva? Stanija je ispala žrtva, tačno. Stanija se je oglasila pre, evo, koliko ima možda nekih par sati, kako sam uspeo da vidim na Instagramu. Evo, ja ću samo i pročitati. Ovde sam pripremio, sam u papirima, Nedeljko, kad ti dolaziš u emisiju, ja se pripremim, sve papire stavim ispred sebe. Evo, ako Stanija napisala, konačno sam se naspavala, oka nisam sklopila od kad je krenula Elita. Nisam jela, smršala sam, linija mi je top. Napravila sam sebi s od života, ali idemo dalje. U ovim trenucima sam očekivala sve, sem ovolike podrške. Hvala vam, napisala je Dragojevićeva. Dobrovićeva na svom Instagram profilu. Baš mi je žao Stanije što ništa nije jela i što je smršala. Evo, i kamen bi zaplakao, se slažete. Ne znam, nije dobro. Ona je otputovala u Kinu. Spekulisalo se o tome da je u Kinu pobegla sa kim? Sa kim je pobjela? Sa Pecom Raspopovićem, poznatim čovekom koji voli starlete. A dobro, Stanija ne gubi nikad vreme, misli, žena je od akcije. Ona mora da ima tu neku svoju sigurnost kada je u Srbiji, kada negde ode. Mislim, to je Stanija definitivno. Tako da, kod nje sve je to okej, sve je to show biznis. Stanija voli tu dinamiku, voli tu pažnju medija. Mislim, ona od svega toga pravi sebi jako dobar marketing. Da li je marketing to što je rekla da su joj u Crnoj Gori pretili škaljarski klan, da se je pretio? Evo, kad živi već punih 10-15 godina ovu scenu. Joj, boj. Kada ajde ti po komentar? Šta ti misliš o celoj ovoj situaciji? Ja ne mislim generalno o tome. O, Bože, škaljarski klan je pretio. Da. Pa kaže da je ova Aneli, tačnije njena sestra od ove Aneli koja je u zadruzi, poslala pripadnike ili članove, kako se to kaže, škaljarskog klana, da joj prete u Crnoj Gori gde je ona preplašena, da je uplašila se za svoju bezbednost i sve. Ako je to tako, onda ja sa Mosadom i tajnom službom isto treba da... Ali ja verujem da tu negdje ima neke istine. Znači, ne može da bude samo marketing. Starlete vole zapravo te opasne moće. Da. Znam, da, ali nešto... Povezane sa njima i onda automatski... Stiče se utisak da je to isti. Jasno, da, okej, verovatno jeste. Da, ima, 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 ima. Ali svakako ono što je
Što se očekuje, to je ulazak Stanije Dobrović u Zadrugu, pa taj okršaj da vidimo pred kamerama, definitivno to bi... A ti primeti da ona pred svaki ulazak u Zadrugu ima neku priču? Mislim... Pa svi, ne ona. Pa dobro da, ali pogotovo kada je ona, to se napravi mnogo veća pompa nego ovi ostali. Tako da Stanija je onako uvek spremna za to i ona to dobro i naplati. Pa jeste, zato što je Stanija poznata po tome da ulazi u reality na 2 ili 3 meseca, ako se pa, ne varam. Pa sam to htela da pitam, da obično bude kao gost neki tako praktično, je, a ne takmičar. Šta sad? Pa ona nije najavila svoj ulazak, ali ja svakako očekujem da će se to desiti u bliskoj budućnosti. Mi još ulazak očekujemo, nepotvrđena, a očekujemo. Pričalo se nešto o mami Nataše Bekvalac. Tako je. Evo, ja ne mogu sebi da oprostim kada sam imao priliku da razgovaram s Natašom pre neki dan na nekom događaju i da je nisam pitao vezano za to. Ali ja mislim da oni... da negde televizija Pink nju čuva kao nekog dragulja koji će ući unutra, onako, znaš na koji način? Kao mama Džehva. Da će ući kao Teodorina mama i da napravi ono, da im govori što niste oprali sudove, što ovo, što onako, ali ona ima žena tu harizmu, taj način komunikacije s ljudima, sve duhovite je jako. Na to što bi hvala će biti na aparatima ako se to bude desilo. Ali eto, to je jedan još od ulazaka koji očekujemo, pored, evo, komentarisali smo i malo pre da se svakako očekuje ulazak i Nenada Aleksića Ša, nakon što se razveo mesec dana je trajao brak. Sa suprugom, bivšom, sadašnjom ili bez? Sa sadašnjom suprugom, sa kojom je bio poznanik nekoliko meseci. Odmah je oženio, da. Da, odmah je oženio. Ali da li će oboje ući u Zadrugu, odvojeno? Pa verovatno da hoće, mislim. Ako uđu zajedno u Zadrugu, je li to onda se postavlja pitanje da li je sve... Namešteno. Da li je to priča radi ulaska, radi boljeg plasiranja. Pa znate što... Čak ja bio pomislio da je sve to dogovoreno i namešteno. Mislim da oni su zapravo i dalje, mislim, oni jesu u braku svakako, ali da je ta svađa nekako ima neku pozadinu u svemu tome. Ja ne znam, nisam oženjen, ali sam siguran da i da jesam. Ako bi trebao da se razvedem, sigurno ne bi otišao nakon što se objavi ta vest u emisiju i rekao, pa znate šta, ja se razvodim, ono kao nemam nikakvu empatiju prema tom braku, prema toj osobi. Naprosto, to se ne rešava pred kamerama. Šta je samo hteo da unovči E pa to je već druga priča. Unovči svoj brak i celu tu situaciju, jer poznato je da on nigde ne nastupa, baš smo malo pre to bili komentarisali. Nema nastupa, nema tezgi, mislim, od čega čovjek živi, ono, ostaci nekadašnjeg bogatstva, što se kaže. Ali, tako da verovatno je hteo samo to da unovče. Dobro, eto, nadamo se da će svi ti pomenuti ljudi i pojaviti se u Zadruzi da bi imali o čemu da pričamo i pišemo ovde. A svakako tema koja je takođe, o kojoj smo mi pisali i o kojoj se priča, jeste raskid Ane Ćurčić i Ace Bulića. Nedeljko, ispilovali su prepiske. Aca je ostavio Anu. Da li si ikad ikog ostavio SMS-u? Pa dešavalo se. Jesi? Pa kako ne? Samo se tada pitam što misliš o ljudima koji raskidaju SMS-om. Ja sam ostavljen, a nisam ostavljen. A nekako lakše nekad reći porukom nego rečima, čisto da nekog ne bi to zabolelo. Pa ja... Pa zar ne? Ja sam onda totalno drugačiji od vas. Pa da, svi su mi različni. Ja to volim u 4 oka, ja volim... Mislim, volim i ja, ali kada... Volim da rešim neku situaciju u kojoj se nađem. Teže kad dobiješ poruku, koje slušaj. Ali kada znaš nekog zaboleti, onda bolje to lepo napiši, sroči u vi nekog... Uglavnom, kad sam hteo nekog da povredim, onda je to išlo SMS-u. Znaš, da povredim, da kažem, znaš, ali ovako. Ja sam i odvojio, evo, i tu, taj raskid. Šta su pisali? Šta su pisali, evo, sad ću da ti pročitam. Jer ti veruješ da su oni stvarno bili u toj nekoj vezi, mislim? Verujem. Posle svega što je kumaka Čavenda ispričala, ja, oni žive realiti van realitija. Kumaka Čavenda je rekla da će njihova veza trajati koliko i čaša jogurta. Ona je bila potpuno u pravu kada je to izjavila. Kumaka Čavenda je jedna carica, mogu ti reći. Ajde, dobro. Ajde da pročitam šta je Aca poslao Ani. Kaže ovako, stvarno sam za tebe tu. Anči, sve što ti treba i ne treba. Jesu me šibale emocije opet. Nenormalno sam plakao svako veče skoro, pisao pesme, vratilo me detinjstvo. Kada si izašla, znao sam da ti treba vreme da se oporaviš. I počelo je da se gasi. Opet, da li iz nekog straha ili osjećaj, ne znam. Ne, ne, iskreno ti pišem, glasila je Bulićeva poruka upućena Ani.
Ne znam da li Ana zaplakala, ja samo... Što se smeje? U depresiji sam. Ja samo što sam nisam pisao. Ja sam zapisao sve što ti treba i ne treba. Šta ti to ne treba, a šta ti to treba? Plakao sam, nije mi bilo dobro. Pa ne znam, ja da sam dotična gospođica, ja bi... A čak rekao da je pisao i pesme, zato nije romantično. Joj Bože, divno. Ali... Iho, šta je pisao? Šta, nisam to našao, šta je on... Ne, napisao je, pisao pesme. A mora da mu vrati jeste, Rolex. Jeste, pisao pesme. Gorane, da li će morati da mu vrati Rolex? E, pa ne znam, to je već pitanje za Anu. Možemo Anu da kontaktiramo, da pitamo, ali ja mislim da se pokloni. Se poetski je napisano, ne mogu da kažem. Mislim da to treba da se zadrži. Samim tim i ti kad pokloniš, ne tražiš nazad. Boga! Boga! Aj sad, vrati mi tog Rolexa! Ode emisija u potpuno drugom pravcu nego što sam očekivao. Ispre ostalo što je poklonio, ali dobro, Ana je gospođetina, tako da verujem da on neće tražiti taj Rolex, već će ona to sama njemu da vrati i da će ispasti gospođa celoj toj priči, celoj toj situaciji. Ali žalosno je, ako su stvarno bili na nekoj lepoj vezi, ozbiljnoj vezi, onda je to tužno što se završilo eto tom SMS porukom. Mislim da Aca Bojić to čak mogao i drugačije da odradi, kao jedna zrela osoba, kao jedan gospodin čovek, kao što se predstavljao toko kada je on ju branio dok je ona bila u realitiju. Ali eto, možda mu je bilo lakše kao i meni da pošalje SMS poruku i da završi celu tu epizodu. Da li misliš da je negde ovo, da se negde Ani vraća za neke stvari u životu. Od početka ulaska u njeni reality, sve joj ide nekako nizvodno. Ona je očekivala to prvo mesto, pa je dobila, pa je bila druga, pa to nikako nije prebolela. Nakon toga, Aca Bulić, veza, sve super, pa evo sad raskid, pa zvezdan što je uradio. Naprosto sve nekako nizvodno ide. Tu sad postoji jedan jako veliki upitnik iz razloga što eto, njena kumaka Čavenda je ušla u reality i sad ona treba to otkriva neke stvari koje mi do sada to nismo znali. Bilo se da se ta igrica samo obrnula iz razloga što Ana je pričala jedno, ova nekako sa nekim dokazima i argumentima, mislim, govori sasvim drugačije od onoga kako Ana celu tu situaciju bila predstavljala. Tako da mislim da ćemo mi još uvijek tu saznati, mislim dok je ova kumaka Čavenda u realitiju, saznati još mnoge pikanterije iz Aninog života. A da li može da se desi da Ana Ćurčić uđe u realitiju? Pa što da je utno. Pa bila je jedno što je uvijek. Sam ubeđen, sad posle ovoga. To se i očekuje. Stvarno, evo i kad je Milena Čavenda bila gost u Infodanu i ona je komentarisala da bi volela da ona uđe, jer ona je do sada... nakon što su se posvađali, nisu se srele, nisu razgovarale, nisu rešile tu situaciju koju imaju da reše. Ja sam siguran da je to definitivno zanimljivije pred kamerama nego u četiri oka u današnje vreme. Ja kumika Čavendi hoću da verujem. Prvo, iz razloga što kada je Ana bila unutra, ona je izgleda sve lagala. Mislim, jer nam nije rekla ono što je sada tek ispričala. Ali sad kako je krenula da to objašnjava, mislim, i da otkriva neke stvari, počinjem polako da joj verujem. Ne verujem još uvek 100%, ali nadam se da će se i to da će se to promeniti kod mene, da je baš verujem. I volao bi da uđe Ana, često se njih dve suoče da kažu šta je istina, šta nije istina. Ja jedva čekam to da umjesto Zorice Marković na onom mjestu sada budu Milena Čavenda u WC-u, kako čuče tamo pored. Da se pomire Milena i Ana. I da popiju prvu jutarnju kafu, pa da ispratimo i sve to. Svakako, pratit ćemo i Zadrugu i sva aktualna dešavanja koja su tamo, ali nezaobilazna tema jeste Sloba Radanović je udario na LGBT populaciju u subotu. Koliko sam informisan, u subotu se održava Pride u Beogradu. Sloba Radanović se povodom toga oglasio i napisao je na svom Instagram nalogu: jedan pol kod ginekologa, drugi kod urologa, ostali kod psihologa. To je jako povredilo pripadnike LGBT populacije, izazvalo je mnoge zaista hejt komentare kod Slobe Radanovića. Pa u vezi s tim mene zanima da li Sloba Radanović kao javna ličnost treba na ovaj način da, recimo, širi svest, govori na ovaj način uopšte o ovim temama? Ja moram samo prvo da kažem da Sloba ne voli mene, ja ne volim Slobu. Ali sad nećemo, naravno, da to što se mi negotivimo. Sad ćemo pričati ovako realno. Prvo, Sloba Radanović pod hitno treba da se vrati na fabrička podešavanja i da se vrati tamo odakle on krenuo zapravo svoju karijeru. Ok, to su Pinkove zvezde, zvezdice, gde god je učestvovao. Potom reality, gde se ponašao
gde je bio dno dna, ajde tako to da kažemo, a druga stvar, ovo što on sada sebi daje za pravo tako da komentariše, malo pa eto on ima neki komentar na svaku situaciju, treba da ga bude sramota i bolje da ćuti i da radi ono što najbolje radi, a to je da peva, svaka čast na tome, ali da se on oglašuje da on daje neko svoje mišljenje, to je stvarno skandalozno. Mislim, za nekoga ko je pevač, ko je umetnik, tako da on to, moje mišljenje, da on stvarno to što radi ne treba da radi. Negde javne ličnosti su okružene LGBT populacijom, ako se slažeš sa mnom, jer posao kojim se bavimo, znamo i ti i ja, da u sferi show biznisa negde najviše ima pripadnika LGBT populacije, od reditelja, režisera, producenata, šminkera, frizera, stilista, svi su oni, javne ličnosti su naprosto okruženi takvim ljudima. I sad, moje pitanje je da li je on ovim što je izjavio uvredio saradnike ili... Apsolutno, saradnik kako svoje, tako i njegove žene, verovatno i ona isto sarađuje sa mnogim tim ljudima. Tako da, mislim, je ovo skandalozno, ne znam šta bih drugo rekao. Eto, mislim, ne bih komentarisao previše slobu iz prostog razloga, ali da, ovo što on radi je meni dno dna. Dobro, ja se nadam da ćemo imati oglašavanje slobe posle ovoga svega, jer svakako, mislim, u 21. veku, 2023. godini, negde moje mišljenje je da... Svako treba da vodi svoj život. Apsolutno. Negde, ja verujem da svi mi imamo određeno mišljenje, ali ga zadržimo za sebe negde. Takve stvari treba komentarisati u četiri zida, ne javno iznositi, širiti mržnju. Samim tim i odatle ispratio sam malo i vašu tema koja je bila TikToka i svega. Pa ko je to uradio, nego to se širi po društvenim mrežama, kao što se širi i ovo. Da, a mržnja rađa mržnju. Tako je. Ma između ostalog, on je otac muškog deteta i ne može da garantuje šta će njegovo dete, u šta će izrasti, da li će biti pripadnik ove ili one. Mislim, to je zaista toliko... Zato on treba samo da peva, a ne da tamo... Tako je. Ali jedno je sigurno, u pevanju je stvarno... Jeste to. To ne može stvarno niko da mu priđe, svaka mu čast. Idemo na sljedeću temu. Meni stvarno zanimljiva sljedeća tema, to je Dalila Dragojević nakon otkaza na Hype televiziji vraća se na Pink. Ja sam to nazvao Dalila se vraća kući. Pa dobro, bilo je za očekivati nekako. Je li ti bilo za očekivati? Pa eto, opet dolazimo do onog momenta da ljudi sve, pogotovo oni, sve rade zbog para. Mislim, eto, Saša Mirković je u više navrata bio isticao kako je on njemu uzela, da li 12 plati, čini mi se. 12 plata kako bi uzela nov automobil koji sada vozi, da. Tačno. I, mislim, eto, brni okrenilo, ova tu igra ulogu najveću, verovatno je Mitrović sad ponudio više. Sad da će ona Saši vratiti, Saša je tuži zbog toga, objavljuje neke storije po društvenim mrežama, tako da... Ne znam. Čekaj, Dalila je objavila na svom Instagramu kako, evo, to sam čak izvukao i pripremio, moram da i to pročitam, kaže, vraćam se tamo odakle sam krenula. Radit ću na tome da budem što bolja, neću biti deo zadruge, kao učesnik, to sam vam već jasno rekla, imaću svoju emisiju na Red televiziji koja će biti posvećena zadruci. Gosti uključenja i tako dalje. Možete me vidjeti u eliti onako u prolazu. Što se kaže, kao voditeljku možda neke emisije povremeno. Znači, Dalilu možemo očekivati u eliti. Pa dobro. Mislim, ovdje ona ističe da će ona biti voditeljka, ali čini mi se da će ona ipak biti deo realitija. Hvala vam mnogo, momci, što ste bili naši gosti ovog jutra. Zaista ste nam ulepšali kraj ovog... Jeste, hvala vam što ste ulepšali ovaj segment. Koliko toliko. Nasmejao sam se baš onako slatko što sam. Vama, dragi gledalci, hvala što ste i ovog jutra bili sa nama. Provedite lep vikend i budite uz televiziju Informer. Tako je, pratite i naš portal informer.rs. A našim košarkašima želimo zlato, igra i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Hvala vam, prijatno i doviđenje. Doviđenje.